A, Marko Dolaš. Izvinjavam se, Marko. Dobro jutro, Koršitice. Dobro jutro, Milomire. Samo odmah na startu da kažem, pošto me mnogi pitaju, znači, nije Končita, Koršita. Koršita, zato što se preziva Korša. Nemojte me, molim vas, više Koršita, molim lepo. I ovdje smo kod jednog našeg starog druga na pijaci Merkator. Ja isključivo dolazim ovdje zbog upravnika Enesa i mog starog druga i velikog prijatelja. A ovo je Dragan? Dragan Gajić. Ovdje smo kod našeg prijatelja Dragana Gajića. Dragane, ovo je čuvena jedna interesantna kruška koja ide za Rusiju. Pa ne znam da li ide, ja je prodam ovdje na pijaci. Ovo je kruška zimska, ona se zove kiferka, tako da... Kiferka? Da, kiferka. Je li izvoziš za Rusiju? Ne, mi prodajemo ovdje na pijaci sve. A što ne izvozite za Rusiju? Pa šta znam, da vam kažem, imamo toliko... koliko nam ovdje može da prođe i tu smo mi. Tako da, navikli smo ovdje da radimo i eto, a naše potrošače... Navike teško menjati. Tako je, navike se teško menjaju i šta znam, mislim, tu smo, eto, svaki dan... Bolje vrabac u ruci nego golub na grani, tako je, tako je, tako je, tako je. Znači, šta bi trebalo sad da se dogodi da bi vi promijenili tu svoju naviku? Koliko bi to trebalo da se izvozi da bi vi rekli, aha, ja bi mogao se? Pa šta znam, da vam kažem, nije to baš tako. Kao prvo, tu se traži ekstra klasa po nekoj solidnoj ceni, a ovo, recimo, sitnije neće niko. I onda ako bih ja dao sad ovo što valja, onda ovo ne može da se vratiš kući, ne može da pozadiš za gorivo. Tako da jedno drugo vuče u suštini... Znači, trebalo bi na veću količinu? Trebalo bi mnogo velika količina da bi se to tako... Kolika količina se isplati? Pa šta znam, tu ljudi, zavisi kako ko ima, neko i po 50 hektara, neko ima 15, 20, kako ko. Ali neki minimum? Pa minimum, nije, treba da imate oko 5 hektara da bi moglo da se radi ovako... Ljudski? Da, onako da imate dovoljno u svim klasama zdravo. I tako da, kažem, oko 5 hektara minimum da bi mogao ovako da se radi lepo, bez nekog velikog opterećenja i bez velikog rizika. Odlično. Ono što kažeš, bolje vrabac u ruci nego golub na grani. Tako je. Miran san. Miran san. Je velika stvar. Znači, shvatili smo o čemu je reč. Znači, ono što sam ja htio kažem, u avionu sam video, to je ruska aviokompanija, ovako male, ovako jabukice, oni sada sve svoje imaju... Piše domaća ruska jabuka iz Sočija. Pa, ove veličine i jako je ukusna. Sad, to je veličina verovatno da bi mogla da stane, ali ne znam, možda i ne. Ali u svakom slučaju, jako je ukusna jabuka iz Sočija. Svoja. Pa vi vidite, studio Koršita, Milomire, studio sa Merkator pijace i od Enesa, studio, pozdrav.